E pa nisam to gledala. Kad je to krenulo? Nisam. Bude subotom u 19 sati, a bude repriza tokom nedelje. Nisam, ali pogledat ću. Baš vas gledam i vesti i mnogo i baš volim vas. Baš vas volim. Ne, nisam. A jeste čuli da su mladi glumci snimili prvu Novosadsku? To sam čula. I šta mislite o tom potezu? Pa ja mislim da vi mladi nešto ipak morate da radite ozbiljnije i više kad vam se okaže prilika. Nažalost, žao mi što nemate tako često priliku da nešto bolje radite i više. Ne, nisam, stvarno nisam. Samo sam čula, a nisam pogledala i možeš mi kazati u koje je doba. Može, naravno subotom u 19. bude emitovanje epizode, a onda tokom nedelje bude... Neka repriza. E, dobro, hvala lijepo, rado ću je pogledati. E.